sam već najavila na početku jutarnjeg programa da će nam gost biti ekološki aktivista, kako sam rekla, Filip Stanić. Filip Stanić je predstavnik jednog novog udruženja u toj oblasti. Dobro jutro i dobrodošao u jutarnji program televizije Valjevo Plus. Dobro jutro, hvala što ste me zvali. To novo udruženje se zove udruženje Pet reka. Kada je nastalo, šta vam je bio povod da ga baš tako nazovete, imali određeni broj članova ili se jednostavno skupljate samo kad organizujete akcije? Pa ako da krenem od prvo pitanja, sama ideja za udruženje nastala otprilike još prošle godine u nekom letnjem periodu. U to vreme ja sam bio na Gracu i počeo sam da razmišljam već tada o tome koliko se ekološka svest građana probudila za reku Gradac, koliko zapravo su ostale reke zapostavljene. I onda mi je još tada ta ideja pala na pamet, međutim nije bio ni pravi trenutak za realizaciju bilo koje vrste i onda smo odlučili da ovo proleće sa još grupom mojih drugara, mi se svi družimo, ima nas za sada 7 članova aktivnih. Nadamo se da će nas biti još više. I tako sakupili smo se i sa nekim našim entuzijazmom smo krenuli u tu akciju i krenuli smo prvo od reke Jablanice. Reka Jablanica, tamo baš preko puta pivare gde se uliva u Kolubaru, pa na gore zaista je bila u katastrofalnom stanju što se tiče đubreta. Niko o tome godinama nije vodio računa i mi smo rešili da mi budemo ti koji ćemo svojim primerom da pokrenemo i druge da nam se priključe i izgleda da smo nešto do sada uspeli. Zaista je lepo što u Valjevu ima sve više mladih ljudi prvenstveno, ali uvek vam se priključe i oni koji su stariji, koji žele da učestvuju u takvim akcijama. Ja vidim komentare gde ljudi kažu svaka čast mladim ljudima koji sve to organizuju. Svi smo svedoci da u okruženju negde van Srbije je uglavnom čistija priroda dosta u odnosu na ono što mi ovde imamo i da je važno ukazati ljudima da je najbolje sačuvati čistu prirodu, jer samo tako ćemo sačuvati i opstanak svih tih reka, ali naravno i prirode. Pretpostavljam da je to bio i neki vaš motiv kad ste počeli sve to. Apsolutno. Znači, kao što sam rekao, za reku Gradac ne moramo više toliko da se brinemo. Znači, naši građani su videli kakav je biser reka Gradac, ali, kažem, za te druge reke, kao da smo zaboravili da ih imamo. Ta mesta, ta kupališta gde smo mi kao deca išli na Jablanici, na Obnici, ona su sada zapuštena i pretvaraju se u male mini deponije. Znate šta, ne bi možda to bio ni toliki problem, nego u današnje vreme sve što kupite u prodavnici ima neku plastiku u sebi. I zapravo je ta plastika glavni problem koja se zadržava na tom mestu. Naprimer, ranije ljudi su navikli da bacaju đubre na nekom određenom mestu i to se razgradi, ali to je bilo pre 30 godina i jače. Sada bilo koji proizvod da uzmete u prodavnici, to je plastika. I ta plastika zapravo pravi ogroman problem, zato što ona se ne razgradi za 300-400 godina i ona se nagomilava do jedne mere da to postane baš mini deponija. U svakom slučaju, bez obzira, dakle, bilo kakvo smeće ne treba ostavljati u prirodi, svako može da ponese neku kesu ili torbu, već šta, i da sve ono što tog dana ostane od smeća stave u tu kesu i ponesu sa sobom. To nije ništa teško i odložiti u neki kontejner. Na kojim, evo, rekao si da je to reka Jablanica, na kojim ste sve lokacijama na reci Jablanici do sada radili akcije čišćenja? Pa mi smo krenuli baš od mesta gde se Jablanica uliva u Kolubaru, odatle nam je bila prva akcija i očistili smo na prvoj akciji deo ispod mosta na Kolubari kod pivare, pa smo onda tako ušli
u reku Jablanicu i uspeli smo da očistimo ceo potez sedlara. U četiri akcije koliko smo imali do sada, izbacili smo otprilike oko 200 kesa od 120 litara đubreta i sada u sledećoj akciji već imamo neku bolju priču, zato što se reka Jablanica sada odvaja na desno od glavnog puta i tamo nije toliko ni naseljeno, nije toliko ni pristupačno i ima manje, evidentno je da ima manje đubreta. Uspeli smo da otklonimo jednu deponiju za koju se ispostavilo da je pravila glavni problem i svaki put kada se podigne nivo vode, svo to đubre od te male deponije ode niz Jablanicu, samim tim i u Kolubaru i tako dalje. Znači, sa četiri akcije mi smo poprilično zadovoljni rezultatima. Sada kada bacite pogled sa puta i sedlara, kada bacite pogled na Jablanicu, mislim da nećete videti ni jednu plastičnu flašu, niti kesu. Da li vam u tome pomaže Vidrak ili bilo koja druga firma u Valjevu? Da, da. Vidrak nam je zaista izašao u susret, zato što svaki put kada mi iznesemo đubre gore na ulicu, mi ih nazovemo telefonom i oni zaista ljudi savesno dođu i u roku od sat vremena to niti stoji da ostane za sledeći dan i tišta. Oni ljudi savesno to pokupe, ako mi imamo vremena da se zadržimo, mi im pomognemo. Ako ne, oni to uvek pokupe. I pazite, to je nedelja kao dan kada mi organizujemo akcije, tako da smo se malo i plašili da li će se uopšte odazvati. Jesu i sva četiri puta kada smo iznosili đubre, oni su došli, pokupili, nikakav problem. I hvala im na tome. Lepo, zaista mislim da je i njima to značajna pomoć s obzirom da se i oni stalno žale na nedovoljan broj ljudi koji imaju, ali u razgovoru sa mladim ljudima sa kojima se zasigurno družite, kakve su njihove reakcije na to što ste odlučili da čistite? Ima oni koji kažu, a što bih ja za nekim drugim čistio kad oni već ne vode računa? Pa mi krećemo od toga da hoćemo da mi damo primer. Sada u današnjem vreme imate dosta ljudi na društvenim mrežama koji eto tako negoduju iz jednog ili iz drugog razloga, ogroman je spisak šta se sve dešava i dosta je negodovanja na sve strane, ali ništa ne možete vi da uradite sedeći za kompjuterom i pišući negativne komentare na nešto što se dešava. Znači, mora da se neka akcija pokrene i da se to vidi i onda tek imate odaziv ljudi. Polako su krenuli ljudi da nam se priključuju, ali ne i dalje u toj meri u kojoj bi mi želeli. I ovim povodom bi zaista pozvao sve građane kada vide da mi organizujemo sledeću akciju da nam se priključe. Jedino što im treba su neke čizme ili neke stare patike, cipele za gaženje reke, sve ostalo će im biti obezbeđeno. Poput rukavica, kese za đubre, možda i sendvič. Pa evo, a kad si pomenuo sad organizovanje te sledeće akcije, kada organizujete sledeću akciju, na kojoj lokaciji i kako ljudi eto mogu da vam se pridruže, nadam se podstaknuti i ovom tvojom pričom i našim razgovorom? Pa mi na svake dve nedelje pravimo akcije, što znači da bi sledeća akcija trebala da bude 4. jula u nedelju. I ovim povodom bih pozvao naše građane da nam se priključe, a isto tako bih pozvao, zato što nije samo da se bavimo sakupljanjem, da samo je rad, nego pokušavamo da animiramo naše građane na neke druge načine i tim povodom ćemo sutra na reci Gradac kod penzionera napraviti mali, da kažete, ekofestival sa 4 benda, 2 DJ-a, ceo program počinje negde oko 3 sata i ovim povodom bi pozvao građane eto malo i da se družimo, da džuskamo, a sledeće nedelje da vidimo da nam se i pridruže vamo na akciji. Tad ćeš im, odnosno svi verovatno ćete tada reći i lokaciju na kojoj će biti organizovano to čišćenje, ali ako se već sada zna, možda je za one koji ne uspeju ili ne stignu iz nekih obaveza da dođu na to lepo druženje na Gradcu, gde će biti ta sledeća akcija čišćenja 4. jula? Mi se uvek nalazimo kod mosta preko puta restorana Platani u 11 sati pre podne,
vidjet ćemo samo kakvo će biti vreme. Znači, zaista ne možemo izaći ako bude bila neki pljusak, neka kiša, onda ćemo odložiti, ali na vreme ćemo obavestiti sve i preko društvenih mreža i izbacit ćemo javnosti, daćemo najverovatnije još neki intervju. Građani će biti na vreme obavešteni, mi uvek 5-6 dana unapred najavimo samu akciju. Ali obično je sakupljanje uvek kod mosta preko puta restorana Platani u 11 sati. Evo, da li je tvoj neki lični osjećaj nakon takvih akcija bolji u odnosu na onaj prethodni period kada si ti to samo gledao i video to smeće? Žalili se svi na to, a sada kad to očistite i kad to izgleda mnogo drugačije, da li se i ti, ali i svi članovi udruženja osjećaju bolje? Kako da ne, kako da ne. Zaista je taj osjećaj zadovoljstva kada vidite na nekom mestu gde je bilo zaista, ne želite da pogledate, znači hoćete da skrenete pogled sa reke. Sada kada pogledate u reku, zaista izgleda lepo. Mislim... A jeste otkrili možda nešto na reci Jablanici, čisteći to smeće i što niste znali da ima? Da li je bilo nekih, ja sam tamo videla neki točak koji ja stvarno nisam... Pa, verujte mi, stvari na koje smo nailazili, ne bih da razgovaram o tome. Zaista, ali sve što možete da zamislite, da postoji i od materijala i od tehnike, na sve smo nailazili. Zaista, evo, nadam se da će sve te akcije koje vi sprovodite i radite i ti i druga udruženja ekološka u Valjevu podstaći ljude da ponovo razmišljaju i da o tome gde odlažu smeće, ali i nadležne da podstaknemo da se postavi više kontejnera, više tih kanti gde se smeće može odlagati, ali i ljude naravno da kad dođu u prirodu ponesu sa sobom neku kesu, vreću gde mogu da odlažu sve ono što to sigurno, zato što sve ovo što mi radimo i što čistimo sad u ovom trenutku, mi ne želimo da se to desi ponovo za 2-3 meseca, da moramo ponovo da se vraćamo na istu lokaciju. Znači, neko trajnije rešenje mora da postoji. I mi pokušavamo da nađemo šta će to zapravo da bude, da ne bi morali da se vraćamo ponovo na istu lokaciju. Znači, mi nećemo napustiti reku Jablanicu do onog trenutka dok ne budemo našli neko trajnije rešenje. Znači, nećemo preći na drugu reku, a da smo jednu reku ostavili, eto, na milost i nemilost ponovnom nekom bacanju smeća. Znači, neko trajnije rešenje će se sigurno naći. Evo, meni ostaje samo da ti se zahvalim na ovom gostovanju u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus i još jednom kažem, nadam se zaista da si svojom pričom podstakao još neke mlade ljude, ali i ostale građane Valjeva da dođu i da vam se pridruže, ali i svi ostali koji se oglašavaju na društvenim mrežama, prvenstveno sa tim akcijama čišćenja divljih deponija, priobalja i svega ostalog što zahteva čišćenje u gradu, da će biti više onih koji će čistiti, sve manje onih koji će bacati, a vidjet ćemo već i zasigurno da se neke mere moraju propisati da se to ne bi ponavljalo. To sigurno. I nadamo se većem odazivu, naravno, uvek. Hvala još jednom. Gost jutarnjeg programa u ovom prvom delu bio je Filip Stanić, predstavnik ekološkog udruženja Pet reka.